Evropska nedelja mobilnosti organizuje se svake godine od 16. do 22. septembra. Prema rečima predsednice Skupštine grada Zorice Jović, manifestacija će biti obeležena nizom aktivnosti u koje će biti uključeni mladi ljudi. Svakog dana će biti po neke akcije, da li će biti zatvaranje dela neke ulice glavne, na primjer, ili za koju se budemo dogovorili sa saobraćajnom policijom. Na tom delu će se, ne znam, voziti roleri, voziti bicikle, organizovati različite sportske aktivnosti, organizovati različite promocije, uključujemo decu predškolsku, odnosno predškolske ustanove naše dete, uključujemo decu uzrasta, pa bukvalno, ajte da kažem, sve, i osnovce, i srednjoškolce, i ono što je jako bitno, uključit ćemo ove godine i polaznike Akademije strukovnih studija odseka u Vranju, s obzirom da imaju saobraćajni smer, imaju medicinsku sestru, pa ćemo pokušati da uvežemo sve njih. Organizovat ćemo i neki izlet, da će to biti Kazanđola ili će biti neka druga destinacija, vidjet ćemo, ali bi bilo dobro da što više mlade ljude, a i naravno sve uzraste uključimo u ovu priču. U okviru Evropske nedelje mobilnosti biće obeležen i Međunarodni dan bez automobila.